mene, evo mene, evo mene, evo mene, evo mene. Ja sam peder, za tebe Pinko, prostite, malo mi se uzjebalo šminka, pomoći će tebi Popović Saša, sa cvikerima kao tegla ili flaša, ljubavi naša, Bejo iz kraja, ajde sada lepo ti naduvaj nam jaja, pa zovi Zlatu da nam napravi salatu na TV šopu, neku mnogo dobru klopu, jer ekipa red, divi sad kada kidaju kovine bez stik. Nema fancy priče, samo drill, preninzi se piče. Nema chill, ne staj, ne prestaj, igraj, samo kidaj i štribaj. Svi star, igra je bitna, malo keš, malo cice, kucanje, trica, prau. Vodi gore, poliram ti se odmah smore. Čoveče provali sve iskusne fore, likovi su dole ili znaju da se vore. Napade, zavade i daj još, driblaj, skidaj, daj još. Ekipa sa tribina viče, daj još, daj sve još, daj sve, daj još. Treba neko da ti govori, ne vrediš, sedi, ne valja beži. Ili treba samo da se malo središ, trudi se i pobedi. Igra krvi znoje lije, neka ver, a neka nije. Samo trener malo sumnjiv je, jer je neka treza, neka pije. Dole na terenu je priča za likove što im je trip, slično za likove što im je plan. Pitan da igra se igra i zaradi pinka, sipa čale, dodaj dalje. Probi se i zakucaje da budu razvaljeni svi ko kante zbog lekcija za zabušanke. Daj još, najjači smo! Pa ne, nije bilo baš tako. Šta, baš je tako bilo. U životu mi se nije desilo tako trulo startove. Samo da te podsjetim. Ti si te nedelje naručila picu jedno 5 puta i to uvek u mojoj smeni, znaš. Pa kad si smotan. Da si bio manje smotan, ja ne bih morala da potrošim celu platu na vaše buđove pice. Evo, sad si priznala da si se primila, je li tako? Sažalila sam se, znaš. Jao. Čego si delovo jadno, usamljeno, tužno. Znam ja šta se desilo. Šta? Ti si se projektovala na mene. Čekaj, ko je ovde psiholog? Tilija? Marija? Ne znam, puno radiš. Jedini prijatelji su ti televizor, knjiga i ponekad veš mašina, zar nije tako? Stvarno si kretan? Ne. Samo hoću da ti kažem da ne mora da bude tako. Se preporučuješ? Da. Idem da spavam. Aj, ćao. Šta, si se izlupe to nešto, šta je bilo? Aha. A da se nisam, ili bi bilo neke šanse za žareti? Kako? Pa, neke. Možda. Ajde. Brate, treba nam jednu 100 evra. Ti normalan, bre, šta kupimo za 100 evra? Jugića, brate, znaš kako? Znam ja kako, brate. Da bude olupan, da mu ne radi motor i kakve smo kurac, sve ćemo da bude žut. Znaš je žut jugo, brate. Pa, šta ti znaš o koga? Možda uzmemo penzu sa 91. godište se sija kod čaša. Daj, Relja, aj keve ti poštedi nas, ono. Brate, šta će ti auto star 15 godina? 14. Izvini, molim te. Izvini. Evo, ćete vas dvojica mi kupimo taj auto ili ne? Brate, rekao sam ti 100 puta, nemam kinte za takve egzibicije uopšte. Koliko nam fali, šta? Čekaj. Daj, bre, nemoj tulu, da. Samo? Gde ste, drugari? Ste vidi što je Miami odvalio sinoć u New Jersey? Jesmo. I ja. Oje, brate, sve vamo se dogovorimo nešto. Što će ti obesi? Pazi vam. Dakle, meni ta kinta. Daj bre, Vojo, Čale ti je vlasnik sportskog centra, ti nemaš pišljivih 500 jura. Pa nema. Mislim, Čale mi ne da. Dobro, istina, ja mu ni ne tražim. Pa traži mu. Nema šanse, verujem. Čovječe, kao nemaš neki štek, a? Koji štek, Relja? Daj bre, tolike nove godine, rođendan, čuda, muda, pa nakupilo se tu kod tebe. A i ti realno nemaš nešto trošiš. Ne piješ, ne pušiš, ribe ne juriš. Glupo je. U svakom slučaju, i da dam pare, koji će mi auto kad nemam dozvolu? Pa ima koji imaju. Ima Relja dozvolu. Dogovorili smo se već, vozit ćete kad god hoćeš. Ponoć. A realno, ljudi, šta će vam dozvola? Svi znate za vozite, zar ne? Naravno, šta? Hvala Bogu, znam da vozim. A dobro, ja onako... Ovo ti je prava prilika da naučiš. Čisto sumnja. Evo ti prvi biraj svoj dan za auto. Nedelja.
Što baš nedelja? Pa Košutnjak. Šta kože? Pa trčim taj dan. Daj bro, ovo je pali s nedeljom. Evo ovako, utorak je tvoj dan. Utorak ti je najbolji dan nedelje. Smo se dogovorili, utorak je tvoj. Važi? Utorak. Da, koliko para imaš? Plafon 200 €. 200 €, dovoljno. Zašto ne? Za raketu. O, pa neke sa srećom. Hvala. Što niste kupili peglu? Pa ovo jeste pegla. Jer koliko vam je gazda platio da uzme to? 550 €. I ostalo nam je 100 za čorbu. Jer konforan? Hihaj. Meni je malo tesan. Pa si pomerao sedište napred, nazad. Pomereno je do kraja. Ko ima dozvolu? Majstore, pazi, vrlo je opasno da voziš brzo. Jel da? Vodi račun. Slušaj, poneste ga unutra da vam ne ukradu. Tebi tesan, a? Pa sljedeći put ćeš peške da ideš, pa ti neće biti tesan. Dobro, izvini. Od devojke baš ti pogleda mašinu je. Dok idete da vas bacimo? Zgurat ćemo se. Si možete nekom u krilo. Hoćete 5 na 5? Ojo, brate mili. Fedrin. Mentoluje. Izvini što kasnije. Pravilnik znaš, znaš? Znam. U redu je. Ajde, ozbiljnije momci malo to, ajde. I? Šta bri? Šta ima novo? Ništa, brate, o čemu pričaš? Znaš ti dobro, ajde, razmisli malo. Šta je bre s tobom, brate? Malo sam nervozan, eto. Pa popij nešto za smirenje, nemoj mene da smaraš. To će mi pomogne, a? Pa možda iskuliraš, naš brate, jer s tobom stvarno nešto u posljednje vreme nije u redu. Ne, nego s tobom nešto nije u redu, a doping ti neće pomoći. Znači, o tome se radi, a? Jesi mi preturao po stvarima? Mogu si malo bolje sakriješ. A ti bi mogo malo manje da se mešaš u stvari koje te se ne tiču, znaš? To ćemo tek da vidimo. Slušaj, to sam uzeo za probu samo dok ne uđem u formu. Pa ti si u boljoj formi od svih nas, idiote. Nije dovoljno! Alo, tebi ne treba doping, tebi treba psihijatar.
A uskoro i kardiolog. Jer pito sranje još malo i vidjet ćeš, srce će da ti radi ko mom pokojnom dedi. A smo duhoviti. Imaš bre ti gram mozga. I nisi mi Čale, nemoj da mi kenjaš. Nisam ti Čale, ali ti znam Čale, te i reći ću. Nećeš bre. Ako nisi smrad. Onda ti prestani da uzimaš to. Ako nisi smrad. Daj mu malo gasa kad ga pališ. Zim, mogu da probam ja? Baš ti je fora. Ma daj da probam još jedan put. A šta će tako neko proba ovo da ukrade? To nije smešno, znaš. Pa da, ozbiljno. Ne, ako ti se ne sviđa, možeš slobodno da izađeš i da se spustiš dole na prevoz. Izvini, molim te. Daj bre, šalila sam se, super je, baš je sladak. Mogli bismo da idemo s njim u Budimpeštu na neki koncert. Vrh, idemo. Zaljubila sam se. Dobro, aj sad ne preteruj, nije Audi, ali je pegla. Ne u auto, ozbiljno sam se zaljubila. Koga bre? Kad? Gde si se zaljubila? Kod Ali na žurci. Zvala sam te, ti nisi hteo da ideš. Kako da idem kad mi je žare, Gaj, a u koga si se zaljubila? Nemam pojma. A šta se desilo? Napila sam se. Od 2 vodke. Od 2 viskija. I? Bilo mi je ekstra loše i izašla sam napolje na vazduh, da udahnem malo svež vazduh i to. Pokušavala sam da povraćam, ali mi nikako baš nije išlo. Znaš, htjela sam, ali nisam prosto mogla. I sagla sam se i onda mi je prišao on. Stavio mi je ruku na čelo i rekao mi je bit će sve okej, nemoj ništa se sekiraš i onda mi je gurno 2 prsta onako duboko u usta, tako da sam sve povratila. Divna priča, divna priča. Daj me čovječe što si takav, mislim, dečko me ne zna što bi mi uopšte pomagao. I onda me uhvatio za stomak i krenuo da me stiska tako jako da sam ispovratila apsolutno sve što sam pojela tog dana. Okej, stani s pričom. Nemoj mi pričaš tu gadnu priču. A onda sam videla njegove patike. To su bile najlepše patike na svijetu. Raspadnute, sive starke. Čekaj, izvini. Koliko ja razumem, ti si se zaljubila u patike, a to su nečije raspadnute, sive starke. Čovjek mi spasao život. Pa to bi svako normalan uradio, pa ja da sam bio tu prvi bi to uradio. Ali nisi bio tu. Ti si morao da staviš žarete na spavanje. Bravo. Svoju najbolju drugaricu si ostavio samu i nezaštićenu. Vidim, teško si se snašla. Ti to ne razumeš. A osjećam da je neki raspad lik, a? Ali dobro u duši. Ima super patike. Starke. Starke. Ekstra me nerviraš. Ali zato i gotiviš. Jel' tako?